Radio Beograd, prvi program. Ovde Radio Beograd. Radio Beograd, prvi program. Dobrodošli u noćni program. Slušat ćete originalni audio zapis iz Tonskog arhiva Radio Beograda. Govori Mihovil Logar. Snimljeno 1982. godine. Prvo veče Beogradskih muzičkih svetkovina je vaše, profesore Logar, da vam najpre čestitam u ime prvog programa je emisije Susretanje. Hvala lepa. Ste zadovoljni? Jako zadovoljna, neočekivan. Da li bilo teško postati i biti Logar? Pa ne je bilo teško, to je išlo glatko, to je išlo, nekako sam naročen pod sretnom zvezdom, bih rekao. I nije optimizam to, nego to je vedrina moja koja nastane posle svršenog jednog lepog dela, makar da kladim, da violinu, makar da orkestra, uvek kako mi zvuči lepo, ja sam radostan i glavim van, car osmehom. Svi kažu, jao šta je veseloga, nije, šta je optimista, nije, nego svršio posao. A otkud toliko muzičkih vedrina kod vas? Pa, ja, znači zašto je, naša familija je 4 vekova, možda više, 5 vekova, ja samo muzikanti. Sve muzikanti, sve muzikanti. To se ispoljilo kod u meni. Inače su bili u dirigenti, da li me Austrugarske u Beću, dirigenti u nekim gradovima, tako, svirači po kafanama, svašta se to odrodilo. Jel vi živite, profesore Logar, jedan ili paralelno dva života? A koji drugi? Muzički. A da, samo jedan, samo taj muzič. Samo muzič. Da, mnogo stvari sam da postavio u života, možda će biti žao jedan put, ali treba već 80 godina. Kad budem imao 100 godina, ću reći što nisam to vreme potrebio za... Šta bi? Erotiku neku. Moa, vrlo važno. To je kratko trajno, a muzika je veći tamo.